puta, upoznajući ptaka, on dosta voli taj muta stil. Pa mislim da će tu, mislim da tak sada zapravo lijepo se pokazalo, ide na neki mutaling infestor. Tako je. Stefano što... style. Da. Treća baza je kompletno, sada ide na plus 1. I vidimo i... da u taman kad tak dolazi, on izlazi s vojskom, što neće biti dobro. Morat će se vjerojatno vratiti fu sada, braniti od ovih muta. Ili će krenuti dalje u napad, ali onda će biti dosta štete, će biti tu sada u to njegovoj main bazi. Dosta štete tu napraviti, ovaj jedan marinac apsolutno nije nikakav... nije meč. Nije meč, nikakav... sada će dosta štete sada bi... tak napraviti, da. Dobro je, dobro, veliku je štetu sada napravio tu, morao bi skinuti i taj neće skinuti, pobjeći će u zadnji trenutak. Ali vidimo za to vrijeme full razbija stijene tu na da, tako je, ovaj destructible debris. I sada će tu siege tankovi se... Tako je, ova treća će definitivno past jer nema tu dovoljno vojske, zapravo da, ima da. Nešto, ima i Belinca, ima i Linga, ali mislim da će pasti ovo, da li će past? I treba mikrat sad, mikro, to je to, povlačenje Marinaca. Fenomenalno je sada ovo, ptak odbio. I mute u isto vrijeme s druge strane napadaju, mislim da će odlično odbio, ovo... no međutim tu je ostalo dosta vojske, Belinca više nema, da. Na creep je došao. Ali mislim da će uspjeti to ptak počistiti svojim mutama i Lingama, tako je. Branić dvije strane ga je napao ptak, odlično je to napravio. Da, da, dobro je, dobro je. Odlično je ovo sad napravio i napravio je mali setback tu Foo Fighteru. No, međutim, Foo već ima dosta... Dobro, Foo je čak dosta rano uzeo u treću bazu, tako da nije u prevelikim problemima. Samo je pitanje da li će on to uspjet zadržati. Tamo mislim da hoće. Tako vidimo, vadi pet infestora sada. Što bi moglo biti? Ti infestori imaju... Imaju upgrade već. I uzima i četvrtu. Tako je. Vidimo na ovoj mapi da si maknut gold. Taj gold je bio prevelika prednost za Zerga, moramo priznati. I sada ptak tu pokušava se rušiti ovo kamenje kako bi ušao unutra i ulazi sa nekoliko muta, ali ove mute će biti premalo da bi skinule taj jedan. Oj, Marinci su hrabri, ali ta hrabrost će ih koštat, no, čini mi se. Koštat će ih ovo, ali tu sada dolaze na jedan siege tank i morat će se povući tu sada ptak. Da, vidimo da su supply-u vrlo izjednačeni su po supply-u, što je u biti jako dobro za teran u ovoj situaciji. Ptak sada upgrade-a u Hive, što znači da Broodlordi će uskoro biti na putu. To je naj... I 12 novih radilica. Strategija Zergova. I vidimo da su i po radilicama vrlo izjednačeni, s tim da još Teran ima i Mjuleve, tako da bih rekao da je čak Teran možda malo i prednosti što se toga tiče. Vidimo novi Factory se sada rade i Fu se priprema za heavy macro mode. Za to vrijeme ptak će sada još jednom pokušati napast treću, ovaj put su tu infestori. Ovaj puta će biti i vrlo, vrlo uspješno, zato što će ući sada tu unutra. Sada ćemo vidjeti šta će se dogoditi, infestori dolaze, linge, mute. I sada bi ovo moglo biti povlači jako povlači SCV-e, sve SCV-e i sada polako ide gore, ali tu će sada biti... Fangali su tu dobri pali, da. Fangle Wall će napraviti i stradit će tu tad nešto i tankova, no međutim odbiti će ovaj napad, ali neće, zanimljivo da li će past? Mislim da neće, morat će se pući ptak, nema tu dovoljno vojske. Treba bi možda liftat full ove command center prije nego što ga izgubi, da liftat će to. Malo izgubio neoprezno ovog tanka ovdje, ali ništa strašno, vraća se sada na majnanje i vidimo da je sada full u prednosti nakon ovog napada u supply-u. I to u pozamašnoj prednosti, dobri fangali su sada ovdje. 40 supply-a vodi već polako, sada evo skoro i 50 se diže ta razlika. Ovo je sada zanimljiva situacija. Tako je. Po inkomu su i dalje tu negdje, malo u prednosti. Da, vidim da je ptak izgubio radilica, nismo vidjeli drop, vidiš tu gore, da. Koji je tu, drop je dosta tu radilica, počisto sada i u naturalumu također se događa nešto. Tako je, ja se ispričavam, malo smo ovoga slekali tu. Da vidimo sada 2, 23, 21 radilice, tu sad bilo... Da, i Fu sada kreće u push na mid mape, uništit će ovu četvrtu mapu, tu ne može apsolutno ništa napraviti ptak. Pokušati će nekakav run by, ali... Pa sada je već Fu u jako velikoj prednosti. Pa da, on je već maksan, znači 50 razlike sada tu i evo sada konačno izlazi taj Great Spire i sada će ići
i Broodlordi, da li ti Broodlordi će doći malo prekasno zato što je tek 11. Koraptora na putu? Pa ja mislim da će s tim Broodlordima uspjeti obraniti ovu treću svoju. Treba biti. Uspjet će, ali pitanje je samo kada će doći. Ide i Adrenaline Glen, upgrade. Sada je pitanje, ako sada, u ovome trenutku, Foo Fighter, evo ovo je nešto što se rijetko recimo viđa, ovo da se stavljaju Infested Terrain kako bi privukli. Da, dobro, dobro je to potes bio. Kako bi privukli paljbu Siege tankova, na međutim samo dva Siege tanka su. Ali vidimo da Foo sada polagano, ne žurimo se nigdje, on može polagano sada. Ovi koraptori bi trebali pobići odavde. Ovi koraptori nisu Greater Spire napravljena i još nije krivo počela proizvodnja Broodlorda. Evo, 7 Broodlordova su sada na putu. I... ali napad od Foo je već počeo. Biće ovo jako zanimljivo. Biće jako zanimljivo kako će sada tu, da li će uspjeti nekako braniti, jer tu su i Siege tankani. Siege tankovi su sada tu. Dobro, ovaj će... dobri fangovi su ovdje sada pao. Tak je uspio zadržati, evo, tamando Broodlorda dok nisu došli. Tako i sada... Broodlorda i sada je zanimljivo. Mislim da ne, da vi, Foo je to predosjetio. Jako dobar potez je ovo povlačenje bilo. Morat će sada, da, vidimo da 3 starporta se sada rade sa Mass Vikingsima, to je jedini dobar counter protiv ovoga što Ptak ide. Vidjet ćemo sad, ja mislim da ovo Ptakova je jedina šansa da se vrati u game ovaj napad sad. Da. Ako ovo izgubi, mislim da više nema više šanse nikakve. A Foo ima poprilično veliku vojsku, ali tu je jako puno tankova. A tankovi nisu baš najsretniji protiv Broodlordova. Da li će sad sa ovim Broodlordima uspjeti uhvatiti tankove? Ne, predosjeti to, vidio je to što se događa tu. I ove linije bi mogli čopiti, neće. Neće ih čopiti, evo sada će tu doći Broodlordi. Broodlordi imaju jedan upgrade, međutim u ovome trenutku se završava plus 3. Evo ide napad sada. Još malo bi trebalo samo da malo poraba pušiti i Foo Fighter može tu izvući zato što mu dolazi plus 3, a linge su na 2-2 dok su Broodlordi samo na 1 atak i za njih se trenutno tu sada radi Kerpis. Ali Foo je sada dobre pozicije, on ima tu dobru poziciju za obranu, ja mislim da Ptak ne može baš uletiti sad s ovim lingama, jer dosta je tu tankova i marinaca. No, dosta je tankova, čak i Thor 1 se je tu našao u ovoj kompoziciji. I sada Foo kreće naprijed, ide počistiti on mid, rekao je sada počistit, zajebiti. Odlični fungal na Vikinge. I sada ćemo vidjeti koji izađe iz ovoga dvoboja, definitivno će biti pobjednik, ovo bi bio odlučujući fight na samome centru. U Vikings su svi pali, nema ništa više protiv Broodlorda, mislim da bi ovo Ptak već mogao uzeti, tako je, već uzima ovoga prednost u supply-u. Da. Viking ostao samo jedan, ali protiv jednog koraptora upravo je taj Viking i pao i tu će sada biti primoran ovoga povući se kompletno, Ptak se uspješno vrati u ovaj game. Da, ima je previše tankova Foo, to nije bilo dobro protiv ove vojske. Ima tu još dosta Vikinga, izlazi ih dosta, znači 3 Tora su već na putu i 5 Vikinga. Dobra je to produkcija, samo vidjet ćemo. Ptak za to vrijeme opet uzima, znači, ekspanziju na midu. Vidjet ćemo sad što će Foo napraviti. Dosta je sad tu već Vikinga u zraku, mora se jedino paziti ovih fangova. Jer fangal je jedan dobar fangal može jako puno vikinga ugroziti. I sada Ptak kreće u napad na treću, uništit će ove starportove, kreće jedan starportar riješit. Odličan fangal tu sada bačen, no međutim jako puno je tu sada vikinga, stradati će tu svi sada Broodlordi, jednostavno neće se moći nikako objaviti. I fino ih je raširio Foo Fighter. Fenomenalno je sada ovo tu odigrao Foo Fighter. Ali ima još tu dosta lingi koje ne može baš torovi, sad će puno SCV-a umrijeti od ovih fangova, jako puno SCV-eva, ali tu ovi torovi će uspjeti, ja mislim, počistiti. Fenomenalno je spasio sada Tora, odlično je spasio Tora, Foo Fighter, fenomenalan game. Dobar game, definitivno. Sada će biti zanimljivo vidjeti ko će sad tu doći do prednosti, Ptak više nema ni jednog Broodlorda na mapi. Ima samo linge i infestora, a mislim da to može Foo Fighter počistiti. Ima tu jako puno torova, ima nešto marinaca. Ptak pokušava tu još neki infested marince malo, ali mislim da neće to biti dosta. Da, neće to sad biti dosta. Vidimo još dosta, 34 linge su još na putu, ali Foo Fighter ja mislim da je spreman na to. I vidimo da je uzeo novu expu gore desno. Da, ovo će biti jako jedan dobro, dugi makro dobro game. Da li će sada izgubiti Ptak opet tu četvrtu bazu? Mislim da će opet polako uzima ovoga prednost u Foo Fighter. Da.
Mislim da su Marinci sad već 3-3, ili jesu? Marinci su 3-3, zapravo 3-2 su. I Topanga u njoj Marinci, ali Snajpa će taj hatcher. I vidimo tu dolje nekakve Ling, Run-by možda malo. Run-by, ali ne, tu već dosta velika vojska čeka. Previše tu vojske. Previše tu vojske. Ovo je zanimljiva kompozicija, nekakav meh bio. Da, da, dobra. Dobra je kompozicija za ovo što ima ptak. Vidit ćemo sada. Fusi sada ne želi zalijetati, pretpostavljam, jer ako izgubi ovu vojsku, to je jako teško rebuildati ovakav meh armije. Ali u prilično dobroj poziciji, ptak više nema, izmajno je dvije ekspe već, ostala mu je samo jedna mining ekspa. Samo jedna, i ptak je otkrio ovo, da li će se uspjeti napraviti fortress do kraja, ja mislim da hoće. Uspjet će se napraviti fortress i uspjet će se obraniti. Za to vrijeme tu je na midu opet nekakva šora, dobar fangl sada, tu je dosta... Dobar fangl na većinu vikinga. Tako je. Ali ovaj fortress je jedva uspio ubiti ove linge, da li će sada mule pasti za neki repair, nadajmo se da hoće, da će Foo Fighter vratiti pozornost na vrijeme. Ajmo Foo, imaš još 50 sekundi, manje. Sada pada scan, tak i sada već, ovo je već... I novi val lingi sada tu dolazi, mislim da je Fortress pada. Da, Fortress je pao čak i prije nego što su te linge došle. Sad je zanimljivo jer su oba dvojica se praktički izmajnali. Da. Tak još donekle ima minerale, ali da, je skoro sa strahovito puno, sa strahovito puno radilica na jednome. Da. No, međutim, jedna stvar u kojoj je prednosti tek, u kojoj je sada u prednosti, tak nije na 3-3, Foo Fighter je. Tako je. Foo Fighter je na 3-3, a Ptak tek upgrade tar Carapace, nažalost mislim da to, Foo Fighter ne zna, jer da sada ode van mislim da bi to čak bilo i kobno za Ptaka. Ali vidiš, to je problem na ovoj mapi, što je jako teško poslije ove 3 ekspe koje je relativno lagano osigurati, četvrtu ekspe četvrtu jako je dosta teško uzeti i zadržati. Kao što vidimo, ni jedan ni drugi igrač nije uspio. Upravo sada ju uzima. Uzima Ptak, pitanje je da li će uspjeti to i održati. Odličan fangl. Mislim da Foo ne bi sad trebao gubiti tako jedinice bez veze, jer nema novaca da rebuilda da tu vojsku. Vidimo da je na 10 minerala i sada će pokušati ovdje na midu uzeti taj exp, to mu je jedina šansa po meni. I pitanje je samo da li će otkriti ovu doljnju ekspanziju od Ptaka. Mislim da... Da, mislim da ovo čak i nije pametno napadat ovdje, pošto ovaj exp već praktički izmajnan, tako da rađe bi trebao osigurati ovu svoju expu na midu. Jer ovdje nema pretjerano koristi. Da vidimo da li će otkriti full. Još nije otkrio, ali sad će ovi marinci. Ovi infestori će tu sada bez veze umrijeti svi, ja mislim da će ih čopiti, da. Sada, mislim da Ptak ne može prebaciti dronove tu, ne može proći. Ne može proći nikako, jedino da ih... A marinci neće biti dosta i opet će Foo izgubiti sad tu dosta marinaca za bezveze, jer ovi infestori in linge... Ali... Tak je move stavio, izgubit će infestore! Wow, izgubio je skoro oba dva infestora, međutim ide nekakav pokušaj run by-a, ali vrlo dobro je to osjetio. Sada Foo Fighter će vratiti vojsku i neće izgubiti tu taj novi... Novi svoj expo, neće nikako to izvući, pokušat će tu nešto Ptak napraviti, ali sada vidimo da, pošto je toliko mine-outano, pogledaj sad ovo, u 31. minuti igre, oni su na 80 ili 90 supply-a. Tako je, ni ja ni drugi nemaju više novaca, to jest Foo je sada ima mining expo, ali Ptak, da i sada je pao scan. Sada je pao Foo scan zna i sada točno to za... se događa, tako, ali upravo. Ne bi trebao baš sve unite povući, makar Ptak više ni ne može ništa ni graditi. Da, tu još neki infestori brovani, njih 5 komada. Ali pitanje je što će oni napraviti, oni idu u treću. Treća, i Pasić će sada tu... Izgubit će ovaj expo Ptak. Pasić će sada, mislim, nekako mi se sve više čini da Ptak jednostavno se više nikako neće moći vratiti unutra, zato što nema nikakvog majna više. Vidimo tu seli gore kompletno ovoga radilice, kompletno ih seli gore na... ekspansiju, ali to je nekakav long distance mining, vidite koliko mu treba zapravo, taj jedan marinac koji nam malo dugo preživljava.
I to je long distance mining, dok Foo Fighter ima operabilnu treću, da. To jest četvrtu već. I sada pokušao usporiti produkciju od Foo-a, ali Foo je već skužio šta se događa, tu će, ja mislim, pobiti se ove radilice, poslije toga Ptak više nema šta tražiti u ovom gameu, on zarađuje, ima novce, ima income, a Ptak nema ništa praktički više, osim tih investora koji... Ne mogu ti investori, gdje su uopće ti investori?